Dajemo rešenja za drugima. Komšijama, kumovima, ujacima, tetkama, to nemoj da mi traže rešenje. Ko nije danas ovdje, sutra šaljemo poštom. Nije tu Mančić Emilija, Đorđević Sela, Jovanović Miloš, Manić Jasmina. Ili da nije ja dajte, dajte joj mogu ja. Broj 4. Sad ćemo vidjeti da li će broj 3 biti nešto da menjamo.